vremena da vas pitamo, znamo da vi volite da kuvate i da lepo spremate klopu. Zanima me da li ste i dalje u kuhinji i da li vas kuhinja i dalje mami kao nekad ili ne? Redovno. Volim kuhinju, volim isto koliko i pesmu i volim što imam kome da kuvam. Kuvam mojim unukama, kuvam Nikoli i Relji. Volim i da jedem, volim i da kuvam. Moram da vas pitam, da li ste stroga baka? Ne, ja sam najnežnija baka na svetu. To su moje dve lutke, one su toliko dobre da ne može biti stroge. Lepo, vaspitane od mene. Ova mala, malo ponekad ne plače, samo drekne. Naša Rea je, Rea je već... Da li prepoznajte ne, u nekoj njoj da već imaju te osjećaj za muziku i da će možda krenuti vaša stava? Oba dve su talentovane. Rea ide na klavir, a ova mala je talentovana. To se vidi ovako. Pa što? Imaju na koga? Kad se pogledaš od bake, tate, mame i dede je bio talentovan. Svakog najbolje Ja moram da vas pitam, kako su Nikolija i Relja po vama uspeli da sačuvaju privatnost, odnosno da nekako tu svoju decu sklone od ovaj objektiva i lica? Lepo. Jednostavno ne daju slike, ne daju povoda. To baba po neki put zezne stvar. Tamo pa nešto izleti, ali se to brzo skloni. Zameraju ti? Imala sam par gafova, pošto se ne razume mnogo ono i ono, samo nekud izleti, onda neki vidi i vrišti. Ne daju da se slikaju deca, dok ona sama ne odluči. Pitam, kakvog se sad zdravstvenog stanja? Eto, to nas sve zanima, jer ste nas sve zabrinuli o mamac. Dobra sam, sad sam dobra. Mogu da dišem. Srce u redu. Tako, nisam više spretna ko nekad. Znaš, ne mogu baš da potrčim, ali dobro sam inače. Dobrog sam zdravlja. Možda bi mogla malo više da šetam, što ja ne volim. Da li više promoliti Vidi, toliko sam vodila računa pre ovih bajpaseva što smo operisali srce, ceo život. I dođeš u situaciju da radiš bajpasa, Bog zna kako si vodio računa. Sad ne vodim računa ni uče. Sad jedem šta god mi se jede. Tako da, očigledno to nema veze sa hranom. Da li unuke vole da šetaju? One šetaju svaki dan, ali ja ne mogu da ih stignem. One nemaju strpljenja za mene, polako sa njima. Da li od vas možda očekujemo nove pesme ili neke novi album? Pa ne, skoro. Ja ako nekad izletim, ali neka ga ovako ostaću legenda, ako krenem da brljam ponovo, to nije to. Da prevaziđem ove hitove i pesme koje imam, teško. Tako što rekla Niki, ne čačkaj ništa, uđi u legendu i to je to. A da li imate neke pesme ili ne? Imam ja svašta u štetu. I za kraj, samo nešto što je u poslednjih par dana baš punilo naslovne strane, način na koji ste vi prokomentarisali udaju Kaje Ostojić, ne znam da li ste ispratili. Nešto su vas zvukli po novinama, da ste loše prokomentarisali, da ste osudili što je u Crnoj venčanici. Šta je zapravo istina? Pa ne znam šta sam rekla, ali u svakom slučaju ja recimo ne bih se udavala u Crnoj venčanici. Nisam ja nju ništa, ja ne bih. Hvala vam puno.